Svetski dan zdravlja znači da podsjeti naše sve građane Vojvodine i Srbije da ovaj dan treba da bude naš dan. Da bi znali da sve ovo vreme buduće godine moramo da radimo po pitanju čuvanja zdravlja, po pitanju svih onih mera preventivnih da bi bili zdravi, a ne da dočekamo bolest i da bude kasno. Meni stav budi zdrav za mene znači da se u životu može neke stvari drugačije raditi, da se može drugačije jesti, da se može drugačije vežbati, da se može biti ne gojazan nego vitak, da se može piti više voda i mnoge druge stvari koje su važne za jedan zdrav život. I želimo prosto ljudima da damo jednu takvu poruku, uzmi život svoj u svoje ruke i živi da bi tebi bilo dobro. Nemoj da živiš da bi zadovoljavao neke druge ljude i da živiš onako kao što svi drugi žive. Svetski dan zdravlja treba sve nas da podseti da mislimo o svome zdravlju pre nego što ga izgubimo. Jedna poslovica kaže da je zdravlje kruna na glavi zdravog čoveka. Hajde da pokušamo tu krunu da držimo stalno na glavi. Da bi je držali, moramo da promenimo svoje navike. Prilika da podsjetimo ljude da je zdravlje najveće bogatstvo i da ga cene. Većina ljudi ne ceni zdravlje dok ga ne izgubi. Kad izgubi, kaže jao, sad kad bi mogao da vratim, onda napravi drugu grešku. Ponavljanje je majka mudrosti, znači treba ljude da učimo da to rade najviše najbolje mlade, da odbace loše stvari, da žive zdravo, da gledaju televizije, dobre kanale, pametne stvari i kad žive zdravo, bit će dobar primjer. Svetski dan zdravlja je jedan od dana kada posebno ističemo važnost zdravlja, ali brinuti se o zdravlju je nešto što je kontinuitet i što radimo svaki dan. Međutim, današnji dan u odnosu na prethodne manifestacije je drugačiji, što smo svi udružili snage i oni koji su donosici u odluka u zdravstvu, to je Pokrajinska sekretarija za zdravstvo, i nevladina organizacija, odnosno udruženje građana, i medicinska škola, i mladi deca koje su crtala zdravlje, i Institut za javno zdravlje. Znači svako je danas našao svoje mesto kojim na to mesto upravo ukazuje na značaj i promociju zdravlja. Ono što je važno, važno da naučimo najmlađe da se brinu o svom zdravlju, da ga unapređuju i čuvaju, jer danas je najvažnije uložiti u prevenciju. Kada dođe do bolesti, često bude kasno. Znači, nismo dovoljno bogati da se bavimo prvenstveno lečenjem, treba da promenimo svest i ovo su dani koji nas na to posebno podsjećaju.